Novi dan, novi video na Markić kanalu, štiti Rivoj, brzo zaštitite like i zaštitite subscribe, idemo do 60.000 i onda 100.000, razumiješ me, da ne moram ikad. Uglavnom, dobrodošli u novi video. Danas igramo Stumble Guys, okej, igramo Stumble Guys i imam jedno brutalno obavještenje za vas, ako slučajno niste znali, a dosta vas je znalo, jer znate da imam kod u Brawl Starsu i svim Super Cell igrama. Također i u Fortniteu imam kod. I dan danas koristite, ne snimam Fortnite, vi dan danas koristite moj kod i u Fortniteu i jednostavno najveći ste carevi, nemam šta da kažem. Uglavnom, šniteri moji, danas ću vam pokazati da možete koristiti moj kod u Stumble Guysu, Marko KC, full je jednostavno, razumeš me, koristite kod, jedini sam na Balkanu. Jedini sam u ovom regiji koji ima kod i tako da hvala vam puno od srca koji koristite. Očekujte na Markiću da će biti daily video uskoro, ne mogu vam reći sad od ovog videa. Trenutno sam u potrazi za editorom i tako da, Casey treba editora. Ako znate nekog dobrog editora, javite mi se na mail. Ali ako mi se javljaš, pošalji mi onda šta znaš rad. Tako da Casey zna. Ako znate, imate nekog dobrog prijatelja koji zna editat, neka pošalje svoj video, šta zna napraviti, kako god, šta god. Uglavnom, nećemo puno duljiti, danas igramo Stumble Guys, kao što sam rekao, šniteri moji. I ja mislim da imam najviše gemova od svih, svih imam, razumeš me. Imam 17400 i hvala još jednom Stumble Guysu što su mi dali kod u igri. Znači, da li sam zaslužio? Jesam. Jer sam snimao baš puno i jednostavno smo najjači kad je u pitanju gaming, znači na Balkanu, ali doslovno smo najjači. Napravili smo toliko toga zajedno, šniteri moji. Dobili smo kod u Brawl Starsu koji je doslovno nemoguće dobiti. Znači imamo mnogo kreatora koji su snimali Clash Royale, koji su imali brutalne preglede, koji su imali brutalno sve, ali niko nikad nije uspio to dobiti. I jako sam zahvalan i Supercellu i sada Stumble Guysu što su mi omogućili ovaj kod. Znači hvala im puno od srca, no ja neću s njim puno ni duljit, ni tri moji. Uglavnom, imamo 17400 gemova i danas i 1900 tokena koji ćemo naravno nakupiti. Ako želite, možete me dodati u Stumble Guys za prijatelja. Ako želite, ako me uspijete naći, jer ima jako puno Marko KC-a u samoj igri i onda jednostavno vjerovatno dodate nekog drugog umjesto mene. I također, u opisu samog videa imat ćete link mog Discord servera. Joinajte se, jer uskoro kad krenem snimati, snimat ću dosta sa vama, tako da da bude server aktivni. Uglavnom, ja tu imam u shopu jedan brutalan skin, a zove se Pixel Will. Znači, uglavnom Pixel Orbit skin i unutra su neki skinovi koje već imam. Neke nemam, zapravo nemam, ovo sve imam. Ja ove sve skinove imam. Okej, da, osim ovog Pixel Orbita koji je special skin, znači novi special. I pokušat ćemo njega otvoriti, odmah ćemo lupiti 1350 gemova pa da se vrti dok vam ja pričam. Znači, uglavnom, zapravo onu curicu nemam. Onaj skin nemam, 100% Legendary skin, onaj nemam, onu cu... Nemam ni ovog Legendary ninju. Tu ninju trebamo dobiti. Wow, nisam znao to. Joj, nemoj da moram pikat, razumiješ me. Ajoj. Dobili smo Legendary skin, tako da ništa od onih skinova Legendary. Jer smo dobili već jedan. Joj, ja sam ti rekao, ova Pixel girl. Znači nju nemam, ali možemo ju otvoriti što je jako nice. I pokušat ćemo ovih dana ju otvoriti. Ja se nadam da hoćemo. Sutra izlazi Brawl Stars video jer je izašao turnir u kojem... Uglavnom, to ćete vidjeti sutrašnjem videu. Uglavnom, daj nam taj special skin. Razumiješ mi, to bi bio baš dobar comeback. Ako ništa drugo, dobili smo ovaj skin koji nemamo. Nažalost, ne znam kako ga... Joj, nju imamo, tako da to nam je duplikat. Uglavnom, da nema. Jao, pa koji će mi ovo? Pa već smo ga dobili dva puta za redom. Tri puta sam ga dobio, šta je ovo, Dante, dragi? Uglavnom, idemo zaigrati game. Imamo ove neke evente koji su nam došli. Ovo nisam isprobao Nerf Arenu. Tako da želim isprobati Nerf Arenu.
A sve ove nove stvari koje su došle, ja nisam igrao i nisam isprobao, jer stvarno nisam imao vremena, znači kad se radi na nekim brutalnim projektima koje ćete uskoro vidjeti, znači stvarno su brutalni, ja ne vjerovati, uskoro i na Marko KC kanalu izlaze brutalni videi, trebalo bi izaći 100 dana Minecraft hardcore preživljavanja. Trebalo bi izaći svašta nešto, sad sam vam dao hint jedan, da, to će uskoro izaći. Tako da, bit će brutalno sve, znači niste svjesni, nisam zapostavio ništa kanale, nego jednostavno radim, tako da to bude još kvalitetnije, još brutalnije. A ja ću igrati sad Nerf Gun, koji nikad nisam igrao, vidio sam da je brutalan, realno brutalno su to napravili, i od kad je Stumble Guys, znači od kad je ovaj Skull kompanija, kad su preuzeli ovaj Stumble Guys, odmah igra doslovno se preporodila sa update-ovima. Dobila je brutalne nove update-e. Znači imamo ovaj Nerf Gun kao arenu, što brutalno izgleda. Dobro. Znači imam shield. Dobro, ne znam šta radim tu. Čekaj, ja se tu... Zašto ja njega ne mogu ubiti? A šta ja sad tu radim? Zašto ovaj frajer mene ubija? Dečki, ja ne znam kog trebam ubit. A, eliminate! Ovaj lav treba umret. Hoće lav umret! Kako ga ne mogu pogoditi? Dobro, skočio sam, čut. Ovaj lav je živ. Daj, ovog lika treba ubit. Ne mogu pucat dok letim, dobro, nema veze. Da, još jedan treba past. Tamo, taman je pao. A ja ne kućim, znači mi se međusobno zapravo ovdje tućemo. Mi si pucamo, to sam mislio reći. Razumiješ, ja sam pomiješao. Razumiješ me, uglavnom imam jedine crveno ime. Popravili su to za hakere. Koliko sam skužio, nema puno toliko hakera kao što je nekad bilo. Sjećate se da svaki game skoro je bio jedan haker koji je letio, išao iz svugdje. A sad su to popravili, što je jako cool. Okej, ja ću s ovim likom napucavat. A imamo shield protection, znači spawn protection, uzimam shield, još 30 shieldova. Ok, ovaj zapravo imamo lika s leđa. Kažemo od ovog lika, ovaj lik nije normalan, Dobro, šta je ovo? Ne, ovo ima. Je moguće odakle ti shieldovi, care? Da, je li moguće ovo, kak se oni healaju? Ne! Bananex, tebe treba pogodit. Daj, on je uzao heal sad. Ima više heala od mene. U, šta je ovo? Ovo nešto dobiješ. Moram vidjeti šta je to. Bolji gun. Daj, dođi mi sad na pucu. Da puknem. Evo ga heal. I'm very happy. Evo ga bolji gun. Ne. O, dečki, sad možemo pričat. Dobro. Dobro, pucam. Ne, on je sad dobio bolji gun. To, kvalificirao se čovječe, kako se dobar. A sad ne znam šta se ovdje radi, jer mi tu igramo i dalje da se pucamo, među sam do... Jo, igra neki Mateo, on je naš 100%, znači ne mogu se sa sretiti. To je naš čovjek, razumiješ? Mateo je naš čovjek. A ja ne znam šta ja radim ovdje. Okej, znači... Okej, imamo spawn protection. Mogli bi trčati prema ganovima. Nešto ćemo ovdje dobiti random. Jo, ovo je zapravo bomba. Dobro, pogodio sam ga. Dobro. Guzu sam ga pogodio, beži. Ima unutra shield sigurno. Znam, to sam zapamtio, dobio sam shield. Okej, reloadam, želim reloadat. Ovdje ću paziti da uzmem shield. Okej, njega sam pogodio. Čekam shield, to je to. Vratit ću se ja opet. Opet ću se pucat. Ova mi je iskreno puška baš dobra. Okej, malo sam ga ispogađao.
Okej, reloadam. Idem zapravo gore. Idemo ovim dečkima objasniti neke stvari. Dečki. Okej, ovi dečki se kempaju. Idem probati proći preko, ne mogu. Na veze. Nisam promašio. Okej. Dobro. Ja ga pogađam, pogađam ga. Kako on tak mene? Ne smije promašit, ne smije promašit. Još je frajer dobio shield, ne. Ne, kako je moguće? On je još dobio shield, a ja moguće? A mi sam se tako pustio, ovo je zapravo zabavno, štitri moj. Ovo je zapravo zabavno, neću gledat ove budale. Kako je ovo dobro, čeće, ne laži. Ja moram još jedno odigrat, ovo pucanje je toliko dobro. Štitri moj, pišite mi dolje u komentaru da li vi volite ovaj Nerf gun, jer meni je ovo, iskreno sam sad, top. Malo sam skušio da moraš... Malo prije opalit kako bi neko naletio na taj metak, znači baš moraš dobro razmišljati šta radiš i naravno sakupljati puške. I ne treba ih stalno mijenjati. Ako ti neka puška odgovara, ostani na toj pušci jer jednostavno njom ćeš biti bolji. E sad, sad ne znam da li se isplati, ali ja trčim prema... Joj, ovaj lik ni normalan što je dobio. Buras, ovaj lik je... Šta je ovo? A kako mene ovo vuče? Ne. A daj, je li moguće ovo? Nije ovo, nije normalno. A daj, on je dobio, kako ovo? Ovaj dio mape ne razumijem. Razumijem, sad će me neko... Ej, pogodio me. Normalno da me pogodio kad... Ja nisam se kretao uopće. Uopće kod da se nisam kretao. Znači, ovo nema smisla. Znači, ali stvarno nema smisla. Znači, ko da se nisam kretao, ono, ja ću nekom... Hej, šta ću ja? Kad se, nemoj ti to govoriti. Nemoj to govoriti, ne. Neko će te čut, no. A zato idemo u novu mapu, razumiš me, novu, morali smo startat novu, realno. Ne možemo onako bit. Jel' očekam kad ću pobijediti u ovoj mapi, znači, ajju, kako mi se to... Kako su oni brži? Ništa drugo, bar imam bolju pušku. Dečki, ali zato ovaj glovaj lik ima ovog. Shotgun je iskreno baš bomba. Bombastičan je. Ubio sam jednog. Nisam. Ne, lik me gađa. Daj, beži od mene. Okej. Dobro, dobio sam shield, ak niš drugo. Ne, daj, šta je ovo, dečki, jel moguće ovo da ste toliko, da ste toliko, chill. A gle, Zeko na onom skateboardu da me, je moguće on da me naganja. Ćao, je moguće ja ono, ko zadnja, ono najcrnija ovca, ono, mene našli gađat, je moguće, pa nekom ću lomit, ću kić mene, ajoj, što ću napravit, neću ništa napravit, ali ovo je prezarazno, iskreno, znači, vidio sam mnoge videe gdje su ljudi igrali, ali nisam znao, joj, ovo je onaj dio, ovo je dobro, recimo, ali, zato imamo pušku, e sad, ovdje zapravo nije tako, što je ovo, gdje ovaj lik izašao van, Daj da ovom dečku pokažem neke stvari. Oj, sad ću ga u gusu gađat. Ju, što na nas je? Daj dečki, potucite se. Da si dobio shield. Jednog sam eliminirao. Nema me, niko me ne prati, dobro je. Kill. Neko je bio ovdje, ali trebam pomoć. Ovdje imamo shield, tako da ćemo odavde gađat. Znači, shield. U, imamo dobru pucu. Treba mi nešto na daljinu. Samo ne kužim kako da ciljam. Ja mogu ciljat, nekako piše M1, ali... Kako da ne radi to? Ne razumijem.
Ja mogu ciljat nekako, jer ako mogu ciljat, to bi bilo top. A ne da ja noje imam, razumiješ? Ja noje imam. Onda su onda, možda su oni bolji od mene, zašto oni mogu ciljat. Pišite mi dolje u komentaru da li se to može. Pošto vidim da ima dodatne komande, ali ja stišem taj M1, ali ono doslovno mi ne pokazuje ništa. Iskreno, dobra je mapa. A mogli bi još malo bolje da to izgleda, ali za sad je ovo top. Iskreno. Dobre, aj sad. Naleti na moju pucu. Ok, nokate. Ali ga gađa moje like. Jel on odustao? Kako je on slajdo sad? Ajde da se fajtamo. Ajde, šta si sad pobjegao? Ajde, šta si pobjegao? Dođi vamo! Dođi vamo na Casey-a! Kako slajdaš? Joj, shield si mi pokupio, ovaj je moj bio shield. Ha! Dobre, bravo Casey! 4 reload, a ovo za ciljanje nemam. Kao ne radi. Šta M1 čoveče? Jo, ovo je bilo brzo. Okej, sad sjedi zapravo najzanimljiviji video. Niko se neće fajtat dok vjerovatno shield ne sakupe. Tako da vjerujem da to će očekivat. A ono, znate šta je najveći problem šnitri moji? Oni vide moje crveno ime, oni znaju da sam ja kreator. I onda oni krenu svi pucat po meni. Pišite dolje u komentaru da li vi to radite, razumeš? E, sad ovaj lik će isto ići na ovo. 100%. Dobro, dobio sam shotgun, tako da kogoda mi se približi, ja sam jači od njeg, tako da... Okej, imamo lik, ovome bi mogli doći gore. To nam je plan. On je pokupio sve. Da vidim, nema... evo ga shield. Idem po shield prvo. Idem i tamo po oružje, možda nešto dobijem bolje. Odmah, pokupim još jedan shield, full sam sa shieldom. Idem gore zapravo. Evo ga lik. Okej, kako se oni bacaju svi? Neko me snajpo. Jao, pao sam. Nema se. To je bio sad lik. Ja kada vidim neko sleđa. Trebaš sam paziti da ti neko ne dođe sleđa. Pogodio sam ga par puta. Ova recimo puška je dobra, ali... Zar nema nikog? Okej, ovdje. Dođi mi na pušku. Malo da pomognem, pogledam malo iza, nema nikog. Dobro, shield imamo tamo. Okej, ja bih zapravo volio pokupiti ovo tu. Daj mi nešto dobro. Evo ga. Idi ovog lika. Ovo sam mu posložio. Dođi. Sunce ti tvoje... Misli si se sakrit, Casey-u. Aj ti kući. Jedan down. Da mi tu porazgovaramo. Aj, dođi mi jedan na jedan. Zapravo ja ću ostati na ovom shotgunu. Nije loše. Ne. Nikad ne okreći leđa protivniku. E, to ti je to. Sad dobit patine. Nek si se zaletio. Dobro. Jo, dobio je heal. A ništa, jedem po shieldove. Imamo ovdje shield. A šta, ja sam na shotgunu, ja ću i ostati na shotgunu. Idem po shield još jedan. Troje nas je ostalo. Ovo je gore low. Niko ne zna da ja koristim shotgun zapravo. Di je ovaj? Kako se trči?
Trebamo ovog klika što ima više HP pucat. Kako se bacaju? Jo, vidi ovog klika! Haker! Neka ga je bacilo. Ne, ovaj lik zna šta radi. Moramo uzeti bolju pušku. Dobro. Morat ću uzeti nešto na daljinu. A čekaj, a kak ćemo se ja i on poubijat? Koliko će to trajat? Hoće to trajat, ono... Opet ovaj lik! Stari moj! Oše je gore, beži. Uzeo mi ovaj shield, morat ću uzeti drugi gun. A joj, vidio me ovaj. Ne, moram uzeti ovaj shield, moram se ići na shieldat, ne mogu se fajtat, vidi ovu budalu. Opet na mene. Jo, ovaj lik! Zeznosi se, protiv kog igraš nisi svjestan. Ne. O. Ne! Go, pokupio je. A jesi umro. Jo, ostao sam jedan na jedan s onim likom. Sad ja trebam brzo naći healove dok on nije došao i... Samo ja ću morat... drugu puškicu uzeti. Di, on je tamo. Jo. Znaš što je najveća fora? Što ovaj lik... zna otprilike šta radi. Ja ne znam. Ajoj, da bog ja te... Da vode nesalo, ne mogu disat. Vidi ga. Ujete, spucali. Kako ćemo se jajiti potuć? Nećemo se potuć, nešto dat. 38 sekundi. Gle, frajer boostave, kuplja. Sam dobar sam. Ja ga gađam, on sakuplja. Kako on mene pogađa, kako? Ne, moram brzo promijeniti pušku. Jo, beži! A ne, on će ostati na sredini, je moguće ovo? E, to se se kvalificirao, šta sad ovo, round over? Jel se ja to pobjedio? Sam ja rekao štitrivoj da ću ja pobjediti u ovom game modu. Pa ja sam realno doktor ove igre, realno, razumiš mi? Nemam kravatice da je mogu najest, ali razumiš, ja sam doktor, realno sam doktor štitrivoj. Nemojte zaboraviti koristiti kod MarkoKS u svim igrama, tako i u Stumble Guys. Hvala vam puno od srca, uskoro vas se očekuje brutalan content. Uđite u Discord server, tako da možete pratiti sve. U sljedećem videu se vidimo možda sa nekim Stumble Passom, a do tad, šniteri moji.